Dejanova je bila ideja da napišemo roman o Ivi Andriću u Berlinu, o njegove dve berlinske godine. On mi je to predložio. Njemu se dopala jedna moja priča koju je pročitao Andriću, pa je mislio da bi ja mogao tu da mu se uklopim u tu njegovu zamislu. Ja sam opet u to vreme bio počeo da u nacrtu razmišljam i počeo nešto da pišem roman koji će kasnije da izađe o Sama, koji je na neki način na jednom svom nivou replika Andrićeve Proklete Avlije, i onda mi se učinilo da je to Dekstina ideja jako dobro mesto gde bih tu priču Andrićeve Proklete Avlije ispričao iz jednog drugog potpuno ugla, odnosno direktnijeg nego što je ko sam. Ja sam predložio tu onda da Deksa imao ideje, njegove ideje, svakako da ta priča ima naš otkriven zaplet. Ja sam predložio da taj deo zapleta koji se ja bavim bude vezan upravo za hipotezu o tome kako je Andrićeva Prokleta Avlija, koja je po Andrićevom svedočenju, prva verzija njena je napisana 36. godine, a izašla je u videla je svetlo dana 56. kako bi mogla se napravi jedna metapoetička hipoteza o tome da je susret sa izvesnim tipom koji po mnogo čemu liči na njegovo Karađorđa iz Prokleta Avlije, a koji se hipotetički dogodio upravo te dve godine u Berlinu, uticao na konačni izgled te knjige. Dejanu se ta ideja dopala, on je prihvatio i onda smo negde podelili šta bi ko u toj knjizi radio i počeli smo da pišemo. Ono što je zanimljivo i što će da ima uticaja, to je što je od presudnog uticaja i na našu dalju saradnju Luka Njemanjića, mi u početku nismo imali ideju da ta knjiga, naša zajednička Kajma Oželjak, mora da bude knjiga koja je bila ono što zovu roman sinteze, znači knjiga koja bi imala čvrstu strukturu, jeste karakteristično, je li za umetničko delo koje piše jedan čovjek. Nego smo, bilo nam je sasvim prihvatljiva i mogućnost da to bude roman analize u kome bi bilo sasvim jasno ko je šta od nas dvojice napisao i da to bude neka poetička igra između nas dvojice.